Pozdrav narode, ja sam Funky Sestra Jinx, a danas mi se priključio iskaz, zdravo iskaže, kako si? Ćao. Jesi spreman? A do... Sad će da počne. Sad će. A sad će da... Space, evo ga. Igramo Injustice. Idemo na lakše, da ne ispadnemo jadni. Da, ali nemoj da kažu što njima to. Aha, okej. Okay. Okay. Nismo ni pročitali šta treba radimo. Come on. Oh, hello. Time to do what I do best. Best. Mrzim da čitam ovoliko. A vidim i tebe. Aha, sam ja. Aha, avoid the light. Stay out of the light. Nešto. Eto. God damn it. Retro, je li ovo retro? Tako je, retro. Retru. O, uuu. Kako je bre? Vidi, ovo je kao... Čekaj, šta treba da radim? Mislim, zar nisam došao do kraja? Pa jesi, probaj da ubiješ to. I da skočiš na to. Pa da ne može, probao si, tako? Pa, da. A možda ideš u dubinu. Success! Yes. Success! Success! Strava, hoćemo sljedeću misiju. Next mission, da. Ajde se ti. Okej. Okay. Dobri smo, no? Dobri smo. Pa šta ti bilo? A koliko para dobijemo ako pređemo sve? Ajde, dobiješ zadovoljstvo što si prešao. Ništa, ajde, vidimo se. ISIS. Gledaj, sad si mačka. Sam ja terorista, ISIS. Okej. Okay. Aha. Čekaj, možeš da mjaučeš na komandu? Provaljuš kako menja glas, već počinje da, promukla je. Ali ima komanda za mlijeko, da dobije malo mlijeka. Čekaj, ali inače Catwoman može se pretvara u mačku, nešto mi to nije baš poznato. Ne može, ali ono, koristi mačke kao svoje drugarice, aha, pa ih šalje. Kao svoje drugarice, što će joj donijet nešto za pojest. Lema i bojica. Od... Izvini, dobro, a šta, zašto je to mačka, pa to, mislim. Ko da će šta, da uđe u avion i da... E, a zato, a vidiš, njene mačke nemaju super power kao što ima mačak iz Šreka, a to je da uradi ovo. Ja, ovo sam mi žao što nije prošlo. Da. Ajde, izvolite. Ništa. Okej. Okay. Kako mi jaučem? Na bilo koje od ovih. Mhm. E, distraktuj ga sa tim. Aha. Šta je bilo? Vim, gle me! A? Da, pazi, a malo je, tupav je malo, da? Pa da, čuo me kad sam rekao da je tupav. Ali vidiš da je naša mačka, we love the spotlight. Čuo me, nije, čuo me kad sam rekao da je tupav i evo. Meov. Možda je Meoš. Meoš. To nije loše da nazoveš... Tako se zove mačka. Meov. Ajde, meove! Ti to možeš, meove! Provaljuš da svako je pandur isti? Da, ne! Meove! O, ne! Ajde, izvali. Iz početka? Budi dobra maca, kaži kako se zoveš. Kako se zoveš? Kako si naučio to da radi? Su hiljade i hiljade mlijeka, hiljade i hiljade mačjih biskvita. Viskasa. Iskaza. Viskaza. Vole me mačke zbog imena, vidiš? Jel te generalno vole mačke ili si više... Vole me sve životinje, stvarno. Stvarno? Da. Vidiš, mene samo mačke nema. Za malo repić da mi... Bravo. E, pazi, sad... Hopala! Žene ti malo su tupavi. Haha! Success! Možda je srces. Znaš kao srce si što si prešao. On čovjek čita po vuku, šta je bilo? Tako je. Po vuku potegnu. What? Intruder, get her! Looks like... E, sad ćeš već da se biješ. Okej. Tako je bre, now we're talking, to je to. Gle, što li?
sam, opa, samo šutira. Šta je bilo? Si ti ovaj se... Tako vredi, znaš, omaraj. Pričala sam. A nije fair, oni imaju oružje. Čekaj, imaš i tu da je, imaš bić. Da. Da, samo ne znam tačno. Opa, bravo. Opa, čekaj, čekaj, blok, blok! Catwoman cock. Dobro. Još devetoricu. Koliko mi je to? Ne gledam. O, ne! Da, da, ali okej, okej, imaš još energije. O, imam još života. Dobro. Opa! Ovo ne sviđa mi se ovaj pokret, ništa. I'm losing my powers. Ali čekaj, ja nemam moć kao, pošto sam ja super ženska, da samo priđem i kao, haha, nećeš pucati u mene. Mislim da si pokušao... Šta je ovo, nema, na vreme se igra, šta? Ne znam, možda nismo, da, ne... Tu, daj retro. A, e, izvoli. Ja sam čula da si ti jako dobar u ovome. Ne preputi igramo. Inače ti si mi rekao to. Stvarno? Da. Koliko sad to javno izgleda, da? Sad mislim da bi najferije bilo da izgubim. Da, najferije. O! A malo je taj bičić na čemu. Da, jeste, ono malo je kao da je... E, pa, naravno da... Gde si, košu? Znači kao Serena Williams kad igraju. Evo nekom palo na pamet, da ga možda nešto boli. I kao, ne mogu da igram danas, moraš, wow, wow. Ne! Jopa! Doviđence! Succes! Succes! Gledaj! Viš, nisam te lagao, da? Malo. Succes! A čekaj, će da znaju ljudi da koristimo čitove? A? Ne, šta? Čitovi, o čemu ti pričaš? E sad. Ja, pa mi smo in vain manner. You have 30 seconds. Tako je, odmah. Odmah, sivonjski, ono, udri tu. Ja, svi znaju da je Batman slab na nju. Čekaj, ovo treba nešto pametno da se uradi. Možda treba lijepo da pročitamo uputstvo, a? Ma šta, to je pisalo, kaže... Ali pazi kako gracijozno ona dolazi do toga. Znaš ko dolazi, cap, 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 i ona, Serena Williams, Udri, viš da se ova, O, pa da, nećemo stići. Mada, možda... Succes! Stvarno? Vidi, šta radi? Opa, ovo je Robin. Rubin. Catwoman i Rubin. A koji list of moves, I'm just... Ne, da ću ti, verovatno ću ti da. Ajde, provam sad. Trade whip, dole napred X. Da, dole napred X. Dole, to, bravo. Okej, jedan, cat claws. To sam malo preuradila. Da, ali da, kako si to radila? Čekaj bre, ovo već podrazumeva da mi znamo ovo da igramo. Šta, učimo? I'm gonna lose some blood. E, a šta misliš da pritisnemo start i da pogledamo moves list? Možemo. Evo, čekaj samo da umrem. Evo. Umrem, evo ga. Dotuko te Rubin. Quick clap, to sam pritiskala, dobro. Idi na special moves. Znači, napred, nazad, X. O, bravo! Tako je. Up whip. Šta, pa to sam i radio. O, uradi se cat dash. Dobro, čekaj, ostalo nam je još up whip, ili da? Dole nas dix. Zar mi smo to već uradili? Aha, moraš da ga udariš s tim. Rubin. Malo nam je falilo. Nazad napred x. Evo ga, radim to. Nazad napred x. Da, moraš brzo na cap. A da, to radim. Hop, da ga... Evo ga.
Čok, Rubin me nervira. Ne. E, čekaj, možda možemo blokiram? Ne, može. Šta on ima što mi nema? Alo? Okej, vidimo, nije ti baš simpatična onako. To bi neki special moves njene. O, boss. Sve sam probao u životu. Dobro, ovo je okej. Jao, ne! Koliko je lud! Najdje, kako god. Okej, imamo još... Noćna ptica. Okej, ništa. Meni čini li on nekog postao... Da, još grđi. Da, to. Okej, nismo se tako dogovorili, mi smo teli lako. Ovo stvarno nije fair. Ko nama nazad napred x, dole napred y, a on onda dođe i pola ekrana. Kako me nervira, joj! Čekaj da probam onda ovo drugo. Ako se iznerviraš mnogo, slobodno gađaj joystickom u televizor, ja to uvek radim. Stvarno? Da. Okej. I pomaže. Jao, ne. Mission unsuccessful. Jel, dobri smo? Hell yeah! No time to waste! I gotta fail one more time. Okej. Džubre jedno, pokvareno! Zgazio. Motor. To nije u redu. I'm taking the kids and leaving you alone. And I'm taking the dog with me. Even though I'm a cat. I like dogs. I'm a dog person. E, možeš special move? Mišta mogu? Da. Ne mogu. Ne može. E, sad možeš. Pa koliko ovo nije u redu? Blokirao ga je. Koliko ovo nije u redu? No. A si vidjela da je ono skroz bilo na... Da. Okej. Okej, this is the one. This is the one. Ne, no time to waste. To smo rekli pre 15 dana. Okej. No time to waste. Come on, we can do this. Come on. Dajde, pređemo ovo. Ajde, ovo je sad sramota. Kako je ne? Čekaj, šta ovo nije bilo? E, uradio si ja puit! Oni... E, tako je bre, u pretnosti smo! Ali može da pomogne. Tako bre! Srpska je to gleda. Ja pokušavam da ga udarim. Pa dominiđenja. Pa dominiđenja. Više! Success! Trebalo mi jedna do dve runde, nije nam mnogo trebalo. Ništa, u sljedećoj emisiji ćete gledati level 2. Next mission. O ne. Kill the bats, but be sure to get hit 5 times. Not to get hit. 5 times, dobro. Znači, nikad nećemo. Aha, evo ga, udi, tuci. Jo, udi, ovaj, da. Pa, ali tučem! Ne, ženo, ne to. Ovo, kako marce. A nije, treba joj mnogo vremena dok ona hu-ha, a oni dolaze, ima ih 5000. E, možeš da ga grebeš? Najla si miševa ova maca. Evo vidi, hoću bić i jedva. Ali, evo, ja pritiskam. Ali kako je dobar taj zvuk kad udari. Ne znam bić, ne znam da bićujem. Bićuj me, bićuj stoja, ne. Ne, sad ćemo mi to da ovaj... Nisam dominatrix, ne umem ništa to da radim, I'm just the worst. Ne, stani, čak, pazi. Vidimo, gledaj. Daj. Znači, don't mess with this man right now. Jako će loše da bude. Kao, dix, ne vidim ništa. Upravo to, magli se na očaru. Toplo vam je ovdje. Oh, wait, oh, wait, too. Pa da, kao drugi talos. Ali ja... Ali ja isto. Ali isto. Znači, ali kako je strava kad stoješ ovako i gledaš kako on ide prema tebi i ti ovako na drugu stranu.
I onda po čelu, ovako tras. Kao vidiš tu me, nemoj se zezaš. Vidi, imam sladoled. A jebe, vidiš. Da, ne, da. E, makar nismo rekli igrica. Oh, fuck! Ajde što gubimo, nego što gubimo i kintu. Stvarno nije dobro. Evo, ajde. Fuck, ove pare su loš omen. Joj, koliko te mrzim. Koliko se nerviraš od 1 do 10, da kriješ to u sebi? 90. Je li tako? Ne, ne, sve je okej. Kad budemo završili emisiju, napolju ću se pobijem s nekim, vjerovatno. Je li tako, a? Da, ti si kriv. A, ne, oću bić. Pa ne treba ti. Okay. Pa ja želim bić, jer deluje mi kao lakše, ali... Pa ne, ne, nastavi, ovo je odlično. Znači, ako dođe final wave... E, ne, šta je? Ajde, preuzmi, molim te. Ti znaš, da, ti znaš bić, ajde. Imaš još 3 života. Treba zajedno da radimo. Tako je. Zajedno da radimo. Viš šta se dešava onda. Tako je. Tek smo na trećem nivou. O ne. Robin number 2. Viš i ona se smorila. Što se ima lepo tukli ko sav normalan cvet. Ništa, ćemo da igramo versus, a? Da, idemo na main menu. Pazi, ti si video kako ja handlujem Catwoman. Ćeš nju da uzmeš? Pa ja bih da probam nešto drugo. Čekaj, stani. Koja si ti? Tako je. Ma jeste! Ajde sada! Nije, verovatno je drugačiji ovdje. Ovdje je slabiji. Čudna žena. Je, vidi, ja ovako... Wonder Woman. Ja ovako idem na spavanje. Ne, čekaj. Gde sam? Znači kao ovaj brka? Ne, kao ona. Imam čarape i tako. I čizme. Da, sve, ma da. Su ti hladni? Ko je ovo? Hot girl! Pola žena, pola soku, o čovječe! Jao, Raven! Jao, želim nju! Oj, je okay, ja sam Ej, biramo... Ajde, nemoj Wayne Manor, već smo bili tu. Da, Hall of Justice, Atlantis. Atlantis. A? Imamo Gotham City, malo naš kao ono... Gotham City? A, Gotham City, da. Pa kako hoćeš? Imamo i ovaj Temišvar. Nema ga ovdje. Ajde u Temišu. Ajde u Temišu. To nam nije daleko. Uvidiš što je lepo ovdje. Gle. To sam ja. Finish him. Ha? A bio si na koncertu malo pre. No. Ko bi rekao? Može? Ajde što pijem. Tako, mora ne. Najjači hit ikada. Ništa mi se ovo ne sviđa. Opa, gledaj šta radi čudna žena. Ne, nije, ovo je Hot Girl. Hot Girl, ta? Ne, ovo je Raven. Raven? Ovo je Raver. To je Raver. Oni tako izgledaju. Šta ona radi, vidi? Kao ono, o, o. Dobija batine. Ništa mi se ona ne sviđa, ništa. Sve pritiskam kao za Catwoman, ništa ne radi. Dobro, da, ja sam očekivao malo više od nje. I ja isto. U isto vreme. A vidi ova, a? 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 E, ovo ništa ne valja. Fuj, neću nju. Ne znam ni koju je... Ne! Znao se. O, pa ti imaš ortačke. Šta je ovo? Dorčel mafija, šta je ovo? Dorčel plac mafija. Meni crve mi nešto poznat bio. Što je bacila neku povraćku na njega, šta je? Jeste.
Gle, opet me boli stomak. I got diarrhea. Uništio si me. No, ali nije bilo lako. Oh, ma de, Laus. Gle, šta? Pa to je fatality. Oh my god. Dobre, vidi se da je poštenjačina čovjek, vidiš? Tako isijava nekom dobrotom iz očiju. Hoćemo neke nove fajtere ili da probamo još jednu? Select new fighter. Ajde. Vidi se da je dobra, jedna poštena duša, vidi mu se na licu. Val da uzmem munju, noćno krilo ili šišmiš čovjek. Ili Dormeo. Dormeo, man. Hey. I will make you fall asleep. Čekaj, evo ga Bane. Bane Sunshine. Pa, šta, liči ti, šta? Pa tu su negdje. Evo ga Doomsdow. Doomsdow. Ajde, ja ću probam ove seksi žene, čisto radi... Evo ga Zeleni Jaroš. Radi naše ženske publike ovdje na kanalu. Čeznem, gle. Čeznem. Čeznem. Zelena lampa. Ajde da uzmem, recimo, munju. Struju. Šta ćemo? Čekaj, munja. Ajde. Gdje smo u Temišvaru? Ajmo do Sofije. Bukurešt. Jel ima nešto? Ovdje. Šta bi bilo? Na in urgenciju gore. Insurgencija. E, ajmo. Šta je, možda bi iz nekih šešira, nekih ptica... Pa to sam ja! E, ovo nije fair. Možda bi se do WC, si vidjela? Brate, moram brzo u WC, znači kaki mi se, joj! On je toliko brz da ja ni ne vidim kad on udari. Ne vidim ni ja. Vidi koliko je popizdeo, ovaj... Kako sam ljud, ha. Oooo! Okej, ova malo bolje ide. Gle. Onda je sponsivnija je malo. Ha, radi! Opo, opo! Nesto sam! A ja bacam one mađioničarske kolutove. A one Zaltana je! You cannot escape my fabulousness! Ajde ti ke munjo! Ne znam ni šta sam radio. Aha, sad znam. Sad opet. Aha, aha, aha. Ajde! Oh, nije uspio... Ne! Ali ja gubim! Ne! Ne smijem da... Ne! Čekaj! Pa ne može tako! Šta se ha ha ha? Džubre jedno. Ajde, dođi ovamo. Ne, kažem njoj, ne tebi. A, okej, okej, onda se vraćam. Vazi, vazi, čao! Kako? Kao ti si... Ne može tako. Gle, ali ja ovo stvarno ne želim da radim. Ja želim da se pomirimo, a on, ovaj... Je, kako sam je, ono kao... Ja kako tučem žene, a? Ja kako bijem žene. Svaka žena bi mi pozavidela kako bijem žene. Ajde, ja ću sad da vidim koja je najjača žena trenutno... Idi na Select New Fighter. E, sad bi mogu da uzem Batmana i recimo eventualno još Supermana i možda Čeznema i... Čeznema. Okej, okay, a šta ja nisam probala žena za njega? Aha, čekaj. Njene. Sad sam vidio nekog. Deathstroke. Mrtav šlog. Eto ga. Okej. Okay. Evo ga Šašavac. Šaljev džija. Lobo. Evo ga Lobo. Yes, Lobo. Aca Lukas. Lobo. Evo, gledaj ko Aca Lukas. Aca Lobo. Da, skroz. Kruze, a vidi se da je sad normalan, vidiš. Čimo u Bat Cave. Bat Cave, a? Mm. Aj, tu smo kod bili. Kod Bat Cave, a da, bili smo, da. Hoćeš Metropolis? Hoću. Ovaj, to je onaj label. Šta radimo tamo? Pa, snimamo album. E, ajde. Ajde. Znači, ko koga prebije, taj snima, šta? Tako je. Dobro. Gle, opet ti sa tvojim pticama. Pa ja moram nastup da imam, razumeš?
Znaš tu ima topuz? A i ti sad imaš, boga mi, entrance. Da, samo... Uroše! Šta, uroše, si to rekla? Uroše! Uroše. Znači, pogledaj, imam buzdovan, imam svašta, ništa ne umem da radim, imam krila. Sve samo mi smeta, izvini, čekaj. Da, exit, da, shut down, to, eto. Ako metne me, ajde. Vidi, on čak nema ni superpowers. Da. Jedini... To što je rich. Na to? Pa da, ne treba mi. Imam butlera. Puci, tako je, ubije, ubije. Ne, puci u nju. Tako, probaj jednom u nju da pukneš. Tako, još jednom pukni u nju. Gle, pucaj, sad mi pucaj. Tako, gore, siđi dole, ptičurina. Kome ti ptičurino? Ja sam divan Feniks! Koji puci, nema... E, tako. Opet gubim! Ne, exit, da, shut down. Neću da si igra! Exit, shut down, sister, e, to. Format C, da. Znači, otvori novi projekt u Cubase-u. Zove se opet gubim. No, ne. Evo je. A šta, pobedit ćeš me sigurno. Kome pravda leži u topozu, tragovi mi smrde nečovještvom. Koliko si me otkinula? Znači, ovo je od kraljevića Marka. Siđi dole, pisa. Buzdovan šestopjerac, dođe ovamo. Djet mene, šta je bilo? Ja letim. Tako, baci šiš miše u oči, oj baci, u oči sve. Umri. Sve u oči. Pa će da ti se istroše šiš miši. Šiš miši. Šiš miši. Još šiš miši. Baci u oči sve. Da, exit to. Aaaa, gubim, ne! Exit, format C. Neću da se igram, beži iz mene. Šiš miše, to sve u oči joj baci, u šaumu joj baci sve. Sve u njenu šaumu. A, šta je bilo, šta je bilo, sve te... Treba da iskoristim zlatno pravilo. Upucaj je sad. Treba da iskoristim. Ne, ali okej, stvarno. Šta sam bre, okej. Šta rekao Srbija? Uroše! Uroše! I, nešto smo lokovali. Heterokard. A, ne, Heterokard unlocked. Znači, sljedeća misija je bizarna. Je, fabulous card. Ostaje nam da probamo Supermana i ti... Supermana i... Evo sad uzmi neko, recimo. Ovi ženski likovi su katastrofa, znači ne, nisam... Uzmi neku koja ima krila, to do sad nisi radila. E, stvarno, jel ovu? Ajde da vidimo Wonder Woman. Čudna žena. Realno, da. Čudna žena. Realno, Wonder Woman, beša, vera. Najjača riba. Ma ne, da bolje je Catwoman, ona je bolja riba od Wonder Woman. Ali se ćemo da vidimo. A gdje se bijemo? Hoćemo u... Paris, aircraft. Hoćemo u samicu. Fortress of Solitude. Može, to zvuči dobro. Ej, treba da probamo još jedne likove i da idemo u Atlantis. Treba da idemo u Atlantis. Da, tamo nismo bili, bili smo u Tomaševcu. Ne, u Temišvaru. Temišvaru. A preko Tomaševca. Gle, Klarče! Opet pocepao košu. Koliko on mora da ima novih modela? E, vidi, oni su oboje nekako wonderful and super. A ne, ali oni definitivno moraju posle da odu na date zajedno. Da. Znači, pogledaj kakvi su, toliko su fabulous. Ona opet ima neki konopac, fali mi samo konopac da se obesim. O, čudna ženo. Nisi za zezanje uopšte. I am on exit, my period. Fuck is it, that's my period. Ne, sve je okej. Aman, konopac više. Dođe se besiš. Kad te udarim s ovim tiganjom. Nije fair, nije. Šta sam jeo? Sam jeo ja? To. What's your kryptonite? E, pazi, okej. Dobro je što ne bije žene, znaš. Super meni je inače jedno plemenito biće, ono. Da, on pomaže. On je plemenito biće. U, kad udarim s ovim...
Avionom. Plemenito si me udario. O! Čekaj, ne, gubim! E sad dok se sve. Ja dok se smeju sam najopasniji. Ha! A, ne, okay. Pljunije, tako je, pljunije. Tu, tu da te vidim. Tu čudna ženo. Gdje si ti krila, čudna žena, tu. Vidi, pobegao sam od tebe s ovog sveta. Ne, ne, ne budu se vratim. Vratio sam. To, tako se to radi. Sa planete sam pobegao zbog tebe, ali sam se vratio jači nego nikad. Jel frka ako kažemo za Xbox X, zato što je X na Sonyu, a X ovdje je nešto totalno pa drugo. Pa ne znam, jel uzimamo pare i za to? Dobro. X. U tom slučaju, aha, da li uzim šašavca ili mrtav šlog? Šta? Ja sam mraz koji ubija. Smrt šlog. On je iz X-Mena, je li tako? Ili uzem Baneta. Da, Baneta, Sunshine-a, uzmi ga. Domsdow. Ne znam, šta ti je bolje? Domsday, pa to je crni petak. Tako izgleda. Neću, a gledaj koliki je, pa stvarno nije u redu. Pazi ti koliki nokat imaš, a gledaj koliki nokat imam. Pa dobro, bila si skoro kod manikira. Da. Batgirl. Ti znala da ima to? Znala sam. Pa vidi. Ja, to je Aquaman. Aquaman! Oćiš... Vodenko. Ali Vodenko je nekako jadan karakter, ili da? Nije, brate, jadan nije ipak gledovater. Ej, znaš koga ću da uzem? Uzet ću Acu Lukasa. To je dobar izbor. Da. Evo, ja sam ona iz... Puljem se širi! Ja sam ona iz Moby Dicka, brate. Srđan? Ne, ona žena, kako se zove. Ne, Ana Stanić. X, ovaj A, X. Hoćemo u Atlantidu. To, konačno, da vidimo. To je, izvini, molim te, u Aranđelovac idemo još. Aranđelovac, banja. U Aquapark. Aquapark, da je stvarno. Trebalo onda da uzimo Vodenka. A, dobro, nema veze. Jel imaš krila? Nemam, ali mislim da mogu da letim i, kao što vidiš, moj nastup je uvijek. Imaš, vidi. Ali kako joj nije zima? Možeš neko perije. Ooo, gledaj Aca! Aca Lukas! Co, dolazi s motorom! Nema, gledaj o! Još puši. Moja vrsta muškarca. Opa! Ništa mi se ovo ne dopada! E, nisam te ovo da uradim, znaš? Ni ovo. Aca Lukas, se ne štedi malo! Rodit ću ti sina! Aco, neprikosnovenje, gledaj ga. Sve te promašio, gledaj. Da, zato si mi skinuo zaštitu, ovu štit. Sad ću, sve ću popajam pod ispod tebe, gledaj. Vidiš, oni imaju bre drugačije... Od... Opa! Murija! I to rekao, Murija! To kad te tresnem s ovom kuglom jednom... Moj kristal! Ovo je generacijski! Aha, Murija! E, upucao sam te, upucaj ga sad. Gubim! Ma, pričeš mene, ma ženturačo jedna! Gledaj... O ne, evo vam s njenim krilima. Uvalj je besno. E, sviđa mi se, to je novi hit single! A jesi ti provalila, mi se zezamo da je ovo Aca Lukas, a on se zove Lobe. Pa ovdje su više slučajnosti, to ste namjerno uradili. Dobre, ne! I Lobe, Vince, Lobe, Vince. Vidi ga. Sad znam zašto ga poštuju. Gledaj Lobe. Šta ti uradi Lobe, a? Poljem se širi miris katrana. Heterokarb, pa naravno. O, boga mi, dobre runde, dobar. Ja mislim da, da sam znao da je Aca ovako dobar, svaki put bi otišao u arenu. Fino smo se izigrali, kao što ste vidjeli, ovi ženski likovi su ovaj, meh. Fenomenalni. A, jel, a? Kidaju. Da. Kidaju. Ovaj, uglavnom ćete gubiti. Sve glavom u beton. Da, da, tako je dobro. Ovaj, ti svaka čast, lepo si izabrao ovaj, svoje karaktere.
Trudio sam se stvarno da budu mnogo inferiorniji u odnosu na tvoje. Tako je, da. Mislim, moji imaju dobar nastup i svašta nešto. Ovaj, iskaže, hvala što si došao. Hvala vama, ovo je bila čast. Ovdje igrao sa mnom Injustice, nadam se da ti je bilo lepo. A vi ostanite i subscribe-ujte se na Video Game Arenu i vidimo se uskoro u narednom gameplayu. Ćao! XXX Ali, evo, znači, radim ovo i ovo i ovo, brzo, neće. Ma mora da nešto radimo pogrešno. Ne radimo ništa pogrešno. Ništa pogrešno ne radimo.